Gledaj ovo, jedan kraj spustimo dole. Ova druga dva kraja vežemo. Vidi, 3 kraja. Sad ovo odrešimo. Jedan spustimo dole, ova druga dva vežemo. Jel u redu, momci? Da. Vuci za ovo. Jel ceo kanap, od 3 kanapa jedan ceo, jel bi vi umeli ovako? Ne. Može svako ovako, šalio sam se. Stani, vidi, pusti. Pusti. Gledaj ovo. Svaki mađioničar ima neku spravu u rukama da bi ih nešto izveo. Gledaj ovo, jel u redu? Gledaj. Gledaj, ja polako. Hipi. Lipi. Zdipi. Hipi. Lipi. Zdipi. Hipi. Lipi. Gledaj ovo. Hipi. Lipi. Zdipi. Posori, mogu. Posori. Još malo. Posori još malice. Evo, posori. Uzmi ovaj kraj.